Pa rekla si nećemo ovako da riješimo, riješit ćemo normalno odnos. Ajde ga normalno riješimo da možemo normalno da sutra prođemo i da kažemo zdravo. Pa nisam ti toliko ništa loše uradio. Nećemo. Sa ti mene i namjeru tjeraš. Neću učestvovati. Od sad ležem u pubu dok ga ne zaključaju. Neću da jedem, izgladnjivaću se, vodu ću jedio da pijem. Sa, ti si meni rekao da ćeš to namjerno da radiš. Uništit ću sebe ovdje. A što? Samo mi objasni.